Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Ja se danas nalazim u Velikoj Hoči, a ovu epizodu posvetit ću Metohijskom vinogorju. Obići ćemo dve vinarije, a vi uživajte u minutima koji slede. Prva vinarija koju ću obići u Velikoj Hoči jeste vinarija Micić. Zbog čega sam izabrala baš ovu vinariju jeste zbog fantastičnog naziva, a to je Amanet. Aco, dobar dan, moje veliko poštovanje. Kako ste? Poštovanje, Tamara, dobrodošla. Bolje vas našla, jeste dobro pre svega? Dobro, hvala Bogu. To nam je drago. Kad kažemo Amanet, na što vas to prvo asocira? Amanet nas asocira na nešto davno i starina, nešto što bismo trebali mi da prenesemo nekom. Na naredne generacije, tako. Ništa. Da uđemo, da vidimo šta ste vi preneli i šta vi prenosite na naredne generacije. Pa hvala, da probamo puno. I to naše vino. Hvala. Amanet, zbog njega sam došla, to je definitivno. Da li mnogi ljudi kada čuju taj naziv, da li se oduševljavaju i koliko je važno ime za jedan brend? Razmišljajući koje bi ime dali vinu, eto, nekako nam je to bila, da kažem, neka ideja da ono što je nama ostavljeno u Amanet i mi nekom prenesemo i damo na čuvanje ovo vino koje smo pravili i naši preci, otac, deda i ranije i da to rade naši sinovi, naše deca. Generacijama je to u vašoj porodici i možemo da kažemo da je Velika Hoča i poznata i popularna po vinogradarstvu. Konkretno pričamo o roze vinu. Koja je to sorta? Jeste, znate za Veliku Hoču, čuli ste to, verovatno ste obišli neke veće vinarije od naše. Ja ne smem da kažem da je ovo vinarija, ali jeste jedan mali podrum. Trudimo se, u početku smo pravili vina za svoje potrebe, za potrebe rođaka, prijatelja, nosili im tako za slave, za veselja i onda smo odlučili na... Naišli smo na veliki broj pozitivnih kritika na ovo naše roze vino koje pravimo isključivo od sorte Prokupca. Uh-huh. Autohtona srpska sorta, da. Tako je, iz našeg vinograda. I eto, želimo to da i prezentujemo. Da li je teško, recite mi, kada pričamo o vinogradu, da li je težak proces proizvodnje, sama berba ili posle kad se napuni da se proda? Šta je teže? Pa ne znam, sad ne bi mogao možda da odvojim ni jedno od teško drugog. Teško je sve. Pa teško je sve, znate, pogotovo ovde u ovoj situaciji kada je problem i sa nalaskom tržišta i sa prevozom i sa raznim poteškoćama s kojima se susrećemo. Dobro, prodajete vaša vina i online, moramo to da naglasimo. Divni momci su se dosetili te ideje, pa eto, da kažemo svim ljudima da vas imaju i tamo. Probali ste mnoga vina. Iz mnogih vinarija. Zbog čega se vina i po čemu se vina iz Velike Hoče razlikuju od svih ostalih? Pa meni se razlikuje... Jel imaju neku posebnu dušu? Ne, zato što ga ja pravim sa dušom i sa tolikom voljom i onda mi je to nešto posebno. A naravno, probao sam dosta vina. Ovo je posebno možda zbog podneblja, zbog kvaliteta grožđa, eto. Možda kažu da Velika Hoča ima najviše sunčanih dana u godini. Kako vi gledate na to? Da li je vinu, tačnije grožđu, potrebno sunce? Pa jeste svakako to. Bez toga ne može? Da, bez toga ne može. Tako se namestila i nadmorska visina, je nekde oko 420 metara. I da, dosta sunčanih dana i zemljište je sa dosta krečnjega i onda... Dođemo do ove boce. Imate nešto što je posebno, nešto što drugi nemaju, a to je ovaj poseban pečat. Šta on znači za vas? Jeste, to smo namerno hteli da ubacimo i na ovu našu etiketu koju smo radili. To je pečatni prsten koji smo pronašli u našem vinogradu. Kada smo
tokom obrađivanja, ne znam, posle nekoliko godina. To je novi vinograd, s ove strane vidjet ćete, mislim, vidi se, ali... I onda smo hteli to da prenesemo, eto, to je neka priča, to je, pretpostavljamo da je, pošto smo pričali sa nekim stručnjacima, kažu da je negde iz 13. 14. veka možda datira, pronađen je tu. Želeli ste da sačuvate tradiciju i upravo da tu tradiciju prenesete i na vašu etiketu. Da li je etiketa bitna? Svakako, svakako da da. Mislim, ovo je redizajnirana, da kažem. Uvek ponešto, mislim, svaku godinu. Vremenom, pokušavate nešto novo? Nešto novo da ubacimo. Obično da ubacimo ono što je već bilo tu, ali još neki detalj. Tradiciju prenosite, u to smo se uverili, ali da li tržište traži neke inovacije, neke moderne tehnologije, s obzirom da imate samo jednu sortu vina? Nekako ste se bazirali da imate samo tu sortu i da budete nekako prepoznatljivi po njoj i da svu svoju snagu i svu svoje znanje prenesete na to vino. Pa eto, da li baš zato što želite da sačuvate kvalitet, nećete da idete u kvantitet nekih proizvoda, nekih drugih sorti, nego želite zapravo da to bude prepoznatljiv. Kad kažemo amanet, to je roze vino i to je iz vinarije Micić. Jeste, pa upravo to. Nama nije toliko bitno da idemo na nekom kvantitetu. Bitan nam je kvalitet, da ima, ne znam, 1000 do 2000 boca vina, možda sasvim dovoljno za neki početak. Nadamo se u budućnosti da se i to proširi, ali da ostanemo na ovoj prozadnji. Možda, pošto smo zaseli još jedan mali vinograd, belu tamjaniku, pa ćemo i to da probamo. Čuvate tradiciju. Vidimo i po vašim sortama. Prokupac, tamjanika. Yes. Šta vam je draži? Prokupac ili tamjanik? Moram da priznam prokupac. Da. Prokupac, da, definitivno. Da. Izneli smo roze, vidimo magli flaša. Da li se tako i pije, da li se tako degustira? Naravno, odlično. Mora sam biti kraj nam zdravimo. Na koliko ste peni? Pa do 10 do 12 peni, da je to preporučljivo. Imaćemo i prilike da probam metohijsko vino. Nisam nikada bila u ovom kraju, niti sam probala, pa eto, jedva čekam da kažem utiske. Šta je generalno bitno za jedan posao? Da li je bitna ljubav? Da li je bitan trud, upornost, rad? Šta je bitno? Ili sve zajedno? Pre svega da volite da radite. Bez obzira, ovo se sad odnosi na vino, ali ako ne volite posao koji radite, onda mislim da nema efekta. Tradiciju trebamo da čuvamo, ali i da prenosimo na naredne generacije. Ja se vama od srca zahvaljujem što ste nas primili u vašu vinariju, što ćemo probati vaše vino. I za sam kraj moram da vas pozovem da dođete i vi kod nas u Beograd, ali i da kažem da ćemo mi doći ponovo kod vas. Naravno. U to ime živeli. Bićete nam dragi gosti. Živeli. Živeli. Stvarno je velika mi je čast i veliko zadovoljstvo što smo danas u vašem vinogradu. Dobar dan, poštovanje. Kako ste? Dobro došla. Evo, dobro. Dobro, hvala Bogu. Kada pričamo o vinogradu, onda definitivno ja kažem i mnogi kažu da vino traži gospodara, a vinograd slugu. Da li sam u pravu za početak? Apsolutno. Apsolutno si u pravu. Jer... Što se tiče vina, neću da pričam, ali pošto sam sluga ovde, o tome možemo da razgovaramo. Onda to imate pravo da pričate. O tome možemo da pričamo i to koliko god želite. Stvarno, ovaj vinograd traži velikog slugu i veliku uslugu. A što to? Zbog čega? Šta to podrazumeva? Pa takva je kultura da mnogo, mnogo ima posla, mnogo traži angažovanja, i volje, i ljubavi, i truda, Boga mi, od zime do zime. Praktično nema tu pauze. Ja bih rekla od oktobra do oktobra.
Tad se bere, pa je tako? Da, dobro, u oktobra se završava berba, ali posle već ide opet zimsko oranje, džubrenje i tako te stvari. Ako je decembar mesec povoljan, već počinje rezidba da se, jer obično biva zadnjih godina da je decembar mesec povoljniji za rad u vinogradu u odnosu na februar ili mart. Ili mart, da. A ove godine, boga mi, i april, možemo da, slobodno da kažemo. Imali smo sneg i u aprilu. I zato se svi ovdje vinogradari trude da što ranije ugrabe to, da koliko to da im za proleće ostane što manje posla. Kada pričamo o tretiranju, mnogi kažu da vinova loza mora da se tretira. Vi niste baš na njihovoj strani. Pa, da mora, mora. Ja se sećam još sa ocem kada bila su neka druga vremena i nije bilo ovih boleština, da kažem, toliko. Prskao se vinograd dva puta. I to isključivo kreć i plavi kamen. Ništa drugo. Dva i to puta. Je to. Da li može i sad tako? Pa ne bi, kasnije se pojavila jedna opaka bolest koja u moje detinjstvo nije postojala, kasnije pepelnica, i ona je... I klima se promenila nekako? Pa i klima je ovdje promenjena, da li zbog ovog jezera koje je dole u Albaniji podignuto zbog hidrocentrale, tako da ima ovdje mnogo vlažnih dana, tako da promenili se. Dobro, vinogradi su ovdje mahom na brdima i manje se to osjeti, ali dešava se da u julu mesecu sezoni magla je ko pored Dunava gore. Kažu da Velika Hoča ima najviše sunčanih dana u godini. Ima. Hoćemo malo da prošetamo. Ovo je fantastičan vinograd i zbog čega sam rekla da mi je velika čast i zadovoljstvo. Zato što mogu slobodno da kažem da je ovo jedan od najstarijih vinograda na ovom području. Kažu da Velika Hoča ima posebno vino i da je to metohijsko vino jedno od najboljih. Pa, ovo kad se kaže najstari vinograd, mislim na plantažne vinograde. Inače, klasični vinogradi postojali su od pamtiveka. I ovaj je vinograd zasađen, moj otac je to dobro, ja sam tad bio gimnazijalac još, podignut je još 75. godine, znači. A i pre toga je bio ovdje vinograd, ali je bio klasičan onaj, koji je bio, nije bio za mašinsku obradu i tako, i onda se počelo sa ovim načinom uzgoja vinove loze. Vidite onaj tamo čokot. E, on je izvorni, znači on je od prvog, a ja se trudim da podmlađujem vinograd koliko to može. Recimo, ako je tamo, vidite, neće da izbije ni jedan lastar. Sad ja ovdje ostavim svake godine rezervni lastar, evo recimo ovaj, i on izraste do gore. Ako je on bolji, evo konkretno, evo već vidite ovdje da sam ostavio mladi, ovo je mlad, ako je on bolji od ovog starog, ja stari otklonim, evo kako vidite ovdje, znači otklonjen je, i podmladim čokot. Leve se trava, naravno. Vidimo da je fantastičan vinograd. Pa, bit će još bolje kad se ova skine, ovaj korov i trava, kad se to okopa. Ja to radim... Jel vam pomaže neko ovako iz porodice? Ručno, pa pomažu koliko mogu. Mlađe generacije. Da, ali... Su vredni? Pa, nisu baš oduševljeni ovim fizičkim poslovima. Oni ne vole da budu sluga, ali vole posle da degustiraju. Da, ili možda oslanjaju se još na mene, pa kad ostane njima ta briga, možda će i oni to da... O kojoj sorti pričamo konkretno? Koju imate sorti? Ovdje sorti. Ovdje ima više sorti, dominira ova Smederevka. Ima nešto i crnih sorti, stonih i belih druge, ali uglavnom je Smederevka. Koji je vaš favorit od crnih sorti? Pa... Ja sam za Vranac ipak. Vranac je ovdje i imali smo tamo vinograd iza brda još jedan. Iste je sezone zasađen kao i ovaj, znači, ali do 99. godine zbog onoga što se desilo nismo se osjećali bezbednim i nismo ga obrađivali par godina i sad je to već tamo je bio zaraslo u korota. Tamo je bio Vranac. Kažem Vranac jer... je i ovako izdašan što se prinosa tiče,
valjda mu ovde u Metohiji pogoduje i vremenski, uslovi, i pedološki, da. Klimatski, svi uslovi su takvi da zato se i verovatno ovde i gaji loza od pamtiveka. A i vino, mislim, od Vranca je nezamenljivo sad. Ne spominjem stare sorte, Prokupac i to. To da, ali, autohtone, Tamjanika. Da, ali Prokupac nije za ovu, ovaj način uzgoja, jer ima pokušaj ovde u selu, imaju neki Prokupac na stubovima, znači naslonima sa žicom. Ali rađa baš, obilno, da, ali neće sjaj. Da sazri kako valja, tako da Prokupac koliko ovde... Koliko mora šećera da ima Smederevka da biste je ubrali za vino? 21, pa mi, 22? Pa toliko, ne može 22, ne može, već zavisi to i od roda, koliko je rodilo, znači veći rod, slabiji kvalitet, onda od vremena, od broja sunčanih dana, što ste spomenuli i tako, ako je pogodnije vreme, i od trenutka berbe. Sad ljudi se trude da oberu što ranije, da završe posao, međutim, mi ali ovde, ne može to, mi praktikujemo što je brzo, to je kusio, kasnu tako? Berbu, da. Mi kada praktično svi oberu, mi oberemo tek u drugoj polovini oktobra. Dešavalo se jedne godine da nas je i sneg zateko ovde, znači, 11. novembra. Znači da dostigne tu slatkoću, pa to je pojenta. Pa da. Nemam razloga da žurim, pošto sad imamo samo ovaj vinograd, tako da... Polako. Da, to su slatke muke. Kad već dođe do berbe, onda je to... Naravno. Onda je to... E sad, ja moram da priznam i gledocima i vama da ja nikada nisam probala metohijsko vino. A da li biste bili za to da mi krenemo u vaš podrum, pa možda i da probamo neku sortu vaše vina? Ne možda, nego... Nego moramo. Popićemo, pa red je. Red je. Ništa, krećemo odmah. Red je. Boja je fantastična, moramo to da kažemo. A pretpostavljam da je i ukus, evo izvolite, i ukus, ali i miris ovog vina. Pa jeste, fantastično. Živeli? Da probamo. Živeli. Slatko. Malo je više za ženski pol. Jeste. Da li ste mislili na mene kada ste sipali ovo? Pa, ja. Definitivno. Fantastično je, moram da kažem. Da li možemo reći da Metohija može da se ponosi sa ovim proizvodom? Ja mislim da ne bi bilo prepotentno ako to potvrdim. Imamo vina koja odležavaju u burićima, imamo vina koja odležavaju u inoksu. Ovo konkretno vino gde odležava? U inoksu je. Sad, ono je baš potiče iz ove kace, konkretno. U njemu je, znači, muljano grožđe, kad je pravljeno. Znači, u ovoj kaci je bilo to. A sada je u inoksu. Šta mu daje inoks, a šta bure? Pa bure, u svakom slučaju, daje više. Drvo je ipak... Drvo je ipak drvo. Da. Ali je zbog iz praktičnih razloga gubi primat u odnosu na inoks. Jer u inoksu lakše je za manipulaciju, za... Da, i za održavanje. Za održavanje i to. I zbog higijene, lakše se održava higijena, teže, lakše je oprati inoks sud od drvenog bureta.
Imate dosta nagrada i dosta medalja. Koja vam je najdraža? Najviše imam za belo. Za belo imamo najviše nagrada, da. Najviše, a ima i za crno. Imamo i za rakiju nagrade i to mi je... Koja je rakija u pitanju? Loza, naša loza, da. I najznačajniju smo upravo dobili medalju pre dve godine na Novosavskom sajmu za... Izlagali ste za, tamo? Da, da. Izlažemo povremeno tako na sajmu u Novom Sadu, uglavnom i u Beogradu. U Vršcu smo išli tamo, u Inđiji, tako još negde na nekim sajmovima, ona kada... Kad se ima vremena i... Ovo je roze, a da li imate neke kupaže? Imamo kupaže. Probat ćemo i to. Probat ćemo, Bože zdravlja. Imamo crno vino i mislim da je ono jako kvalitetno. A šta ste uparili u to vino? Ovo zadnja generacija je Vranac, Burgundac i Gamay. A pre toga jednu sezonu sam imao i Cabernet. Tako da... Šta je vam bolje, čisto vino ili kupaž? Zavisi koje je čisto i od koje sorte. Aha. Kupaža, eto, na jednom mestu dobijate više... Više ukusa, mirisa. Više ukusa, da, više sorti, jer malo je... Za male količine malo je teže praviti pet sorti, recimo. Ne može da se održava, treba imati sudove za sve to, ali ovako kupaža, onda odaberete sorte, izaberete odnos koji mislite da najviše odgovara po vašem ukusu, pa kome se sviđa, kako, to je već druga stvar. Ja moram za sam kraj da vam se zahvalim pre svega na gostoprimstvu, da kažem da mi se vino mnogo svidelo i da kažem svim ljudima koji gledaju ovu emisiju da ako nisu probali metohijsko vino, obavezno dođu, posete vas, ali naruče neku flašu ili dođu na vaš kućni prag da probaju. Ovo je zaista fantastičan ukus, ali i fantastičan miris. Hvala vam puno na svemu. Hvala i vama na poseti i ja bih voleo da ovaj... Gosti dođu, ali ne samo kod mene, ima ovde još ljudi, još dosta vinarija, tako da, eto, nek probaju i moje vino i drugo vino, pa će možda da nam to bude i neki podsticaj za dalje, za veće angažovanje. Znači, 2-3 dana ovde kod vas, pa da posete više vinarija, zašto da ne? Apsolutno, sigurno. U to ime živeli. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sledeće nedelje vidimo se u dobro poznato vreme i na dobro poznatom mestu, uz neki novi brend i predeo naše divne domovine.